Ovogodišnji serijal rodila se nekoliko ljubavi, znači među Karla, Kristine, zatim Jovane i Đorđa. Da li Da. smatraš da bi mogla padne prvi seks u kući? Ja sam vi čula, slabo gledam, iskreno ne stižem. Ove, malo mi je, kažem, i previše, možda i zbog samog toga što Da. sam ja učestvovala, pa već nekako sam se i zasitila toga. Ali ovako, pa ne znam, sve mi to deluje onako malo, ajde da kažem, neiskreno, na neki način, jer baš iz one priče od malo pre što sam rekla, jel, poučeni možda nekim stvarima koje su oni gledali i čuli u nekim serijalima pre, pa onda malo, eto, trude se da više skrenu pažnju na sebe, jer su možda videli da je to neki dobar način da Da. se dođe do neke ove popularnosti. Da. Da, znači oni to rade bi iskoristili taj, eto, Pa sigurno minut. ima, Da. mislim, to je, ali ja opravdavam to, jer zato su došli tu da bi, Da, sve pokazali. hvala Bogu, Da. to je poenta. Šta tebi veliki brat doneo, šta odneo? Pa, da kažem da mi je doneo, ajde, neku popularnost, ja sam već 8 godina sam u ovom Da. poslu i 8 godina ljudi znaju za mene. Tako da, ali doneo je, ajde, ne kažem, neke nove generacije dolaze i koje opet treba skrenuti pažnju na sebe, kažem, pogotovo u poslu kojim se ja bavim, puno lepih devojaka, pogotovo ovde kod nas, koje dolazi, koje, mislim, bave se modelingom, manekenstvom i rade. Na neki način, ajde, malo sam se vratila među ljude, da to opet, jer sam se jedno vreme bila stvarno povukla. Da. Tako da mi je dobro došlo u tom pogledu, jer posle toga su stvarno krenule neke stvari da se poslovne ponude i tako da s te strane mi je stvarno što mi je bio glavni razlog zašto sam i ušla tamo. Nekako veliki broj, zaista dobar marketing Pa za jeste, vas, da. Pa koji mislim to je ste... sve svetski poznat show, Da. tako da već samo ime kad neko čuje zna se da je. A da li misliš kada kažu učesnici koji su učestvovali u VIP Velikom bratu, kada kažu je tamo se prijavila da bi kao sebe prepoznala ili ti prepoznao, da li oni u tom momentu lažu ili ipak su svesni to nekog marketinga, ono? Pa naravno, pa mislim, kako da kažem, čovjek mora da se izreklamira, da Da. bi, mora neka reklama, sad je to jedinstveni način, stvarno, da Da. te, jedan, mislim da je jedan od najgledanijih šova kod nas je upravo Da. Veliki brat i mislim da je to stvarno dobra prilika da se pokažeš, sad, kako ćeš se ti prikazati, da li ćeš se prikazati ono što jesi, ili ćeš malo glumeti, ili ćeš, i svako zna zašto je ušao i šta hoće da dobije od toga. Koliko su se folirali tvoji, jel, cimeri iz kuće velikog brata? Jo, pa iskreno ti kažem, ja sam nekako malo, a ne kažem asocijalna, ali nisam, ja ne, pogotovo volim naravno da se družim, ali s nekim ljudima koje ja jednostavno mogu da osetim na neki način, a vrlo je malo takvih ljudi i onda stvarno ljudi misle da sam ja malo, kao se ja izdvajam i neću da Da. se družim, ali nije u tome stvar da sam ja sad, ne znam, uobražena ili ja ne želim. Jednostavno ne osetim neku konekciju sa osobom koja sedi preko puta mene, ja ne mogu na silu ništa da radim, pa tako ni da, zašto bih to radila, imam svoje društvo napolju, s tim ljudima, eto, znam ih putem televizije, putem malih ekrana, putem novina, apsolutno se ne družim ni sa kim od njih, stvarno nikog nisam znala prema što sam ušla tamo, osim, eto, ajde, ljudi, dvoje, troje ljudi koje sam ovako sticam okolnosti, splet okolnosti strela, ali to nije nikakvo druženje. Tako da, sad sam malo izgubila misao. Ne, Šta je ti bilo si pitanje? bila, više se družila sa muškarcima nego Da, to sa... sam htjela da kažem, da. Samo sam se napravila kad, ali moram sad da spomenem. I u principu u mom životu više nekako se družim sa muškarcima, što znaju ljudi koji me okružuju, vrlo dobro nekako nalazim bolje, da kažem, za Komunikaciju sa njim. komunikaciju sa muškarcima. Ne volim te ženske priče. Možda to što sam odrastala, čitav život sam među muškarcima, kažem od škole. Da. Odrasla sam sa dva brata, trenirala sam karate gde je opet veći procenat muškaraca nego devojčica. Opet sam nekako uvijek bila u muškom društvu i jednostavno možda to je to usađeno nekako od malena. Tako da vrlo retko mogu da nađem neku žensku osobu s kojom stvarno mogu da pričam, da to bude neki normalni razgovor, a ne Da. ogovaranja, tračeve, ispetkarenja, apsolutno sam operisana od toga.